And they say he's turning up the Znači, tek kad pobjegnemo... Tu, nemojte daleko ići. Yeah. On će vama priletiti. A ti pazi, a ti se na pozapad, da ne bi izdali mene kapsirati. Jel dosta od mene? Jel dosta od mene? Jel dosta od mene? Mario će da bude mrtav. Mario me upravo izdao i pobjegao iz autobusa. To je sve što ste dobili od mene. Hoću da vidim auto, inače su ostali taoci mrtvi. Više neću da čekam ni minute. Ni minute još neću da čekam. Ne odugovlači više ni minute. Ne, šefe. Ne, šefe. Ponovi. Šta da ti dam? Ima već razumije. Ništa se očekuje. Možda se pojača telefon? Ne, ne, možda. A? Gore, pa recimo da govori glasnije. O, gore, ja. Probalo. Halo. Gdje je auto? Možda je 5 minuta tada. Iza nas auto, evo. Poruči slobodno Mariju da je mrtav, da ću ga naći kad tad. Niko mene ne izdaje. Moraš glasnije da pričaš, ništa te ne čujem. Taoci mi ovdje vrište, ja ne mogu da... Upa! ...da nagađam šta ćeš ti meni reći. Pa zar ne pričamo normalno? Zar ne pričamo normalno? Zar nisam imao dobru volju? Šta još hoćeš od mene? Reci da ćeš aktivirati bombu. Slušaj, aktivirat ću ovu bombu, svi ćemo odleti u zrak. Previše tražiš od mene, previše tražiš od mene. Tri taoca sam ti pustio, ništa mi nisi dao. Neću da pričam se s tobom. Hoću da mi dovedeš prvog pregovarača. S tobom više neću da pričam. Prvog pregovarača hoću. On mi je omogućio hranu, ti nisi ništa. Čak sam ti još dva taoca dao. Neću da pričam s tobom. Jel prvi pregovarač? Jel se igraš sa mnom, jel? Ti ne možeš da mi obezbijediš auto, a kako ćeš onda kasnije avion, da idem avionom, jel? Šta ćeš onda, jel? Pa ćeš i mene naš. Baš, baš. Kako ti ću mene naš. Ne možeš mi obezbijeti auto. Kako ćeš avion? Šta treba ja sad ovdje, da nekog ubijem, jel? Jel to treba? I, šef, przadnja vrata. Jel to treba, jel? Dajte avion, hoću na avaje s njim. E, šefe, potvrzanje vrata da ja begam. Dogovore? A?
Zvaju vam dogovorene to. Ajde, odu. Šefe, Stevo je, jedan talac će upravo pobjeći. Gdje ponavi tu? Stevo je, jedan talac će upravo sad pobjeći. Zvoni. Redu. Molim. To idu, dobro. Pa jel ti znaš koliko sam ja tebi vremena dao i moje dobre volje? Da sam ti dva taoca dao i još mi nisi auto da zvijerio. Ali tu stajte, gdje daleko znaš, mogu doći do tebe. Ja znaš? Ajde, jedno gledaj. Neće on crno, ja se sve ima na poli. Kad budem, stani! Stani, ruki gore! Ruki gore! Sjeri nazad, sjeri nazad! Evo, koliko ti sad taoc podjedu? Stani, nazad! Dobro. Dogovoreno. Da recimo, sad ćemo još jednog taoca pustiti. Nema više sa mene. No, on. Aha, on, okay. Njega ćemo pustiti i onda ćemo da specijalat u kuće i to sve. They're gonna let him now and then we're gonna let the team get in and like rescue me or something. Okay, good. Yeah, yeah. And I think that's good for you to be on board because then you can actually film that from the inside. Yeah, that's okay. Why I stayed last. Okay, cool. Cool. Great. Okay. Koliko će dugo sad ovo traje? Ne znam da sam znao da će dovesti auto. Pa zovi za auto, moraš zvat. Pa ne znam da će dovesti auto, da će se oni fungirati da će dovesti auto. Pa ti moraš insistirat, zovi. Ne znam kakav je bio plan, zapravo sam njega pitaj, da li će on stvarno dovesti auto, ili će se ko folirati da se dovesti auto, a me reći evo auto ti je tu. Pa ti ako ne vidiš auto, onda nema razgovora tu, razumiješ? Šta ti ne vidi, kažeš ne vidim auto, hoću auto, shvataš? Je, ko blizu zadnjih ulaznih vrata. U redu. Da vidim sad tvoju dobru volju. Novi pregovarač. Pa s koliko treba vas pregovaram, jel? Jer sam rekao da neću da pregovaram ni s kim, ne sa prvim pregovaračem. Jesi ti obezbijedio auto? Podakle dolazi, jel? Koliko treba da čekam ja ovdje, jel? Jel ti hoćeš da vidiš ovdje mrtvu djevojku? Jel hoćeš? Ma nije dobro za mene, ali nije ni za tebe dobro. A za nju najgore. Treba vam pola sata da vezete auto, ko što sam rekao. Pokaži dobru volju da pregovaramo. Pokaži dobru volju. Šta se radi za mene? Gdje dolazi? Gdje da vidim gdje dolazi? Govoriš mi prazne priče. Šta si uradio za mene? Osim priče. Jesi uradio šta za mene? Da vidim. Šta? Kad dođe auto, onda ću ti reći drugo šta hoćeš. A to drugo budeš li ovako dugovlačio ko s autom. Neće biti dobro. Nemam ja šta da se smirim dok ne vidim auto. Kad vidim auto, onda će smiriti, onda ćemo razgovarati. E, kad dođe auto, onda ćemo razgovarati. Više nemamo šta da pričamo. I ako se pokažeš bolji pregovarač kao prethodna dva, zbog tebe će djevojka da strada. Kad vidim auto, onda ćemo razgovarati. Šta ste rekli? Stiže, samo
kad Boris stiže auto. Pa će stvarno dovesti auto? Šta? Će dovesti auto. Pa znam, ovo će stiže auto. Boris je pola sata auto. Pa ja mogu sad pobjeći. Da? Ja mogu pobjeći. Gdje? Ne vidim auto. Ma kakvu kaznu ne pričam, on kaznama nikad film. Ja ću biti slobodan. Jel imaš ti dobru volju? Jel imaš dobru volju da pričaš sa mnom? Jel imaš dobru volju da pričaš sa mnom? E, pa pomozi mi s tim, počni s tim što ćeš dovest auto. Nemam te šta slušat, jesi čuo šta sam ti rekao? Pa djevojka će biti mrtva, a ti ćeš biti kriv. Ti ćeš biti kriv za smrt djevojke ako uskoro ne vidim auto. Kad vidim auto, evo, i kad pokažeš dobru volju, onda možemo da razgovaramo. A ti ćeš imati još veći, i već ga imaš, jer ćeš imati mrtvu osobu ovdje ispred autobusa. Prosvirat ću joj glavu. Nije pametan potez, jel? Pa evo... E, vidiš sad, pošto smo dobili auto, e sad možemo da razgovaramo vivo. A za sljedeći moj zahtjev, kada budem ušao u auto i kad budem krenuo, budeš li odugovlačio ko s auto, imat ćeš mrtvu osobu na slotu. Mrtvog taoca. Taoca mrtvog ćeš imati. Zbog... O čemu? Dobro. Šta hoćeš ti sad od mene? E, pustim djevojku. Ne, ne, djevojka ostaje sa mnom. Djevojka ostaje sa mnom. Razmislit ću za 2 minuta da pustim vozača autobusa ili ne. Kad razmislim, nazovi me, pa ću ti onda reći da li ću pustiti vozača. Uglavnom, zaboravim na djevojku, djevojka ostaje sa mnom. Je li to jasno? Je li to jasno? Jesi zadovoljan vozačem? Vidim auto. Dobit ćeš jednog taoca, a ja ću razmisliti o tome da li će to biti djevojka ili neko drugi ili treći. Razmislit ću da li ću pustiti i koga da pustim, jer imam ih još mnogo ovdje, pa ću ja da vidim koga da pustim. Plašno je kazne za mene, pa ja uopšte neću da budem kažnjen. Jer ti znaš da sam ja opljačkao banku i da imam milijone kod sebe. Meni kazna ne treba. Počni da razmišljaš o tome kako da mi pročistiš put odavde do aerodroma. Jer neću da gubim vrijeme. Neću da gubim vrijeme. Počni da razmišljaš o tome, puštam ti vozača autobusa. Djevojka ostaje sa mnom i još mnogi taoci ovdje. Puštam vozača autobusa. Čekaj, čekaj. Ajde. Čekaj sam. Šefe, vozač izlazite autobusa. Ponovi. Vozač izlazi iz autobusa, to je stavac. Okej, okej. Šta kažem? Okej, okay, bilo. Zalazi tu. Thank you.
Da vidiš kako se ti da dogovorimo. Jesi spreman sad? Jesi počeo da radiš na čišćenju puta do aerodroma? Nikog više ne puštam. Razmišljaj o tome.